Neverovatno, oženjeni Nikola Grujić Gruja je narednji gost u radu emisije Amnezija. Bane Čolek mu je postavljao pitanje na temu njegove afere sa Mimom Šarac, a Dalila Dragović poželjela je da se izvini zbog svog ponašanja. Izvinjavam se velikom šefu zbog incidenta sa Mihićem kao i posle, jer mi se sve skupilo, imam veliki stres. Mogla sam baš nastradati pošteno, ne trebaju mi takve scene u životu. Što se Amidžija tiče, pitao me Jognjić šta mislim da će se desiti za 7 meseci u realitiju. Mogu samo reći da je bio opšti karambol sinoć, kao da neki đavo ušao za drugare. Treba konačno da malo upali mozak da sačuvam svoje zdravlje koliko god je to moguće. Komentarisala je Dalila, a Maja i car su sve vreme dobacivali iz Bele kuće. Šta ova žena priča? Njena priča nema ni početak ni kraj. Komentarisali su Maja i Filip. Samo da se osvrnem na Anđelino izlaganje, od toga nema ništa, ne znam zašto želi da mi nametne te priče. Ja sam iz hotela izašla, ne želim nikakvu priču ni za jednog muškarca, ja Matiju ne posmatram na taj način, dodala je ona. Za to vreme Maja i car su bili jako besni i sve vreme šetali po kući.